Došli u novoj epizodi igrice Mario Kart 8 Deluxe, možemo ih prvi sad. Igrat ćemo kao Ryder. U istoj i prvo u elektron isto kao Ryder. I evo u elektron. I igrat ćemo sad. U redu. Spremi se. Dva. Sad! Evo, udarimo i zemljero. I strila. Spustamo se dole. I zatrubili smo. Da, da pravim to na prave mjesta. Da budem prvi. Ladvig je 12. Peach je 3. 4. je Mario, 5. je Isabel i 6. je Inkling Girl. Hajde pogledamo highlight reel. Na minutu. Evo, udario sam u ovom. Idemo dalje. Idemo dalje. Dakle, ajdemo, ja hoću sad u... Ja sad ću voziti u... Vozit ću u... stazu iz igrice Mario Kart 8. To je džungla od Donkey Kong. Evo, u džungli smo. Thank you.
samo spuštamo se dole I tačnije ulazimo u ovaj hram. O, to će da bi vam upali u pluše. Ej. Nisu dobri oni. Mnogo su loši. O, ne. Uspeo sam. Uvoljku sam. Uspeo sam da ubijem onaj Rachel sa onim... Što tu? Super. Super. I uspeo sam! Prvi sam! Piče još uvek I dalje prva, treća I Ladvig je I dalje drugi. Vidite, on ima 24 poena, Piče 20, a ja 30. To jest, Ryder ima 30. Ja ću sad u... Halibur. Pomerila na petom mestu. Da pogledamo Hellas. Ajde. O, Latin mi je bacio Red Shell. Sam znao da mi je? Evo da je Latin.
Idemo dalje. Ajde. Ajde. Oh, koji uvek. Ovo će biti poslednji trk. Ovo je zadnji trk. Oha, kapac. I krećemo sad. Final race. Poslednja trka. Počinje sad. Ajde, pogledamo rezultate i da odjavimo epizodu. Morton je zadnji. Lemmy je 11, pretposlednji. Morton je poslednji. Ryder je pobedio. Bravo, Ryder! Drugo mesto, Ladvig. Princesa Peach je treće mesto. Mario je na četvrtom mestu. Inkling Girl je naš petom mestu, a ženska Villager i Warrior oboje su na šestom mestu. I to je. U redu, svi, to je bilo to što se tiče ovog videa. Hvala vam što ste gledali i vidimo se vrlo uskoro. Ćao!